Cena Jupitera iznosit će 2200 evra, a N-Torka iznosit će 2300 evra. Sponzor kanala je Motor Revolution. Ukoliko niste čuli, Trač, TVS i Norton, koji je u vlasništvu TVS-a, dolaze u Srbiju krajem septembra, koji će u ponudi imati, što se tiče skutera, 2 modela koja su iza mene i motocikle. TVS, fabrika koja je druga fabrika na svetu po proizvodnji jedinica, a onda takođe ima i licencu za proizvodnju BMW-a, pogotovo onih električnih BMW skutera, a što se tiče motocikla, iz njihove fabrike izlazi onaj GS 450, dakle ozbiljna firma, i sve to pretače polako u neki svoj špil. Što se tiče Nortona, creme de la creme, same industrije, znate bolje od mene, dakle to je Rolls Royce na 2 točka, takođe će zajedno doći kao paket. A što se tiče skutera, indijsko tržište dolazi na tržište Evrope i to može biti veliki problem za nas koji želimo sve tip-top na skuteru. Ali ajmo prvo da vidimo šta imaju. Dakle, 12 i Jupiter i N-Tork imaju točak, znači 12-ica napred, 12-ica nazad, napred je disk, pozadi je doboš. Nema ABS, nema kontrola trakcije, imamo CBS, dakle kombinovani sistem kočenja, gde jedna kočnica maltene koči oba točka. I to je onaj indijski stil skutera koji je jako popularan, recimo, u Indiji. Sam Jupiter, mislim da je direktna konkurencija Suzuki Avenisu. Njega ste imali priliku da vidite na kanalu u detaljnoj recenziji. I ja bih rekao da je to jedna njegova konkurencija, dok je N-Tork konkurencija Yamahi Razeru. Oba ova skutera su vazdušno hlađena, kapacitet rezervoara im je 5 i 5,7 litara. Koji decilitar gore dole, ali rekao bih da je to to. Ovde imamo 9 konja, a N-Tork ima 10 konja. Jupiter ima start-stop sistem i trenutno analognu tablu, koja bi trebalo da bude i digitalna u međuvremenu. Kod Jupitera, ovaj Jupiter recimo može da se pohvali izuzetno kvalitetnom završnom obradom, dakle ni manje ni više nego ova završna obrada podsjeća na jednu Vespu, u najboljem smislu te reči, dakle Trabant oklop, ono što ja volim da kažem. Dosta mesta za sedenje, komotan, nožica za suvozača takođe, dakle ovaj skuter je napravljen da bude komotan i da se eksploatiše i da vam ne bude žao ničega. Jedna kuka ovde, a druga kuka ovde za neke stvari, za pijacu ili za vašu petočlanu porodicu koja može da se smesti na ovog mališana. Malo egzotičniji izgled ima ovaj N-Tork koji je inspirisan sportskim modelima, zato i tu piše lepo Race Edition, i ja verujem da je njemu težište malo više ovde pozadi upravo zbog rezervoara za gorivo, dok recimo kod Jupitera on se sipa ovde i njegov rezervoar za gorivo se nalazi bukvalno tu u podu, na sredini. Kod njega to nije slučaj. Što se tiče samog kofera, ovo će biti vrlo interesantno rešenje na koji način se kofer može montirati na ovim ručicama, jer sam primetio da kod Jupitera postoje šrafovi na kojima može da se montira nosač kofera. Kurblica, tu je za svaki slučaj, ako nešto krene po zlu sa akumulatorom, široki nogostupi. Ipak su ovo, verovali ili ne, u Indiji porodična vozila, stvoreni da se na njih napakuje cela porodica, pa čak i kuće i mače. I ono što je specifično, to je kombinacija LED svetala sa lampicama. Evo, na primer, imamo jednu sijaličku tu, a ovde napred imamo LED svetla.
Što se tiče našeg tržišta, ok, N-Torque ipak izgleda možda trenutno malo lepši, malo upadljiviji, ali kvalitet plastike je ipak bolji na Jupiteru. I sama širina sedišta je bolja na Jupiteru. Dobar dan, dobar dan. Dakle, ovo je nešto što će se naći u Srbiji već od septembra meseca, a što se tiče same cene, cena je prava sitnica. Cena Jupitera iznosit će 2200 evra, a N-Torka iznosit će 2300 evra. Evo da vidimo i tu tablu. Dakle, ovdje imamo digitalnu tablu, on ima i aplikaciju koja može da se poveže sa telefonom. Nisam nešto siguran za Jupitera, oprostite. Dakle, sve ovo se dešava bukvalno ad hoc u trenutku. Ali da će biti zanimljiv za eksploataciju ovaj model, bit će itekako. Šta mislite o TVS-u, o N-Torku, Jupiteru iz priloženog? Da li njihova cena opravdava njihovu potencijalnu upotrebnu vrednost i da li će se ovi modeli probiti kod nas na tržište? Napišite u komentaru, a do naredne vožnje ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Moto oglasi i grupne vožnje su na samoskuteri.com.